Dobrodošli u još jedan naš video, ali ja sam zaboravila da uključim mikrofon. U ovom videu, ne znam da li me sad bolje čujete, ovaj video sam odlučila da vam pokažem kako smo počeli naš YouTube kanal. Nema još godinu dana kako smo započeli ovu YouTube avanturu. Ali sam odlučila da vam prosto pokažem šta mi imamo od neke opreme, šta mi koristimo, s tim da to ništa nije neophodno da biste vi otvorili svoj YouTube kanal. Mi smo počeli sa telefonom. Nismo koristili Google, odnosno nismo koristili iPhone. Inače kažu da je dobar iPhone, zaista. Mi koristimo Google Pixel. Koristili smo i moj suprugov. Moj je 8, njegov je, ja mislim, neki 9 Pro ili 10 Pro, sad nemam pojma, ali u principu slika je dobra. I pokazat ću vam otprilike polako šta smo mi kupovali kako bi nam neto možda nekako videi bili kvalitetniji, bolji. Opet kažem, ništa od toga nije potrebno da biste vi vlogovali i otvorili svoj YouTube kanal. Bitno da vam je samo slika dobra i da imate možda neki programčić u kome ćete eventualno da napravite nešto, da prosto isečete, da stavite kako da to lepše izgleda. I to je u principu to. Mi smo, kažem, počeli sa telefonom. Ono što ja preporučujem kada snimate sa telefonom jeste da uvek imate krpicu za naočare, gde ćete uvek obrisati kameru, da vam ne bi bila mutna, jer telefoni se uglavnom uvek motaju negde po džepovima, pipkaju se, koriste se i onda ova kamera ume da bude sa prstima, svašta nešto, ali kad se obriše pre svakog snimanja, onda je to mnogo bolje i čistije. Eto, to je što se toga tiče. Znači, malo vam dajem savete, malo vam pokazujem šta mi koristimo. Onda, prva stvar koju smo mi kupili preko Amazona je ovako ove mikrofone koji su bili, ja mislim, najjeftiniji, negde oko $20. Ja sam mislila da smo mi izgubili, ali mi nismo izgubili mikrofon, ne znam na koju foru. Tako da, mikrofoni su najklasičniji, ok su bili za početak, neću da kažem. Znači imaju sad te, ne znam, klipsice da se uključe. Kada koristite mikrofone, uglavnom stoji jedan ovako mali adapter i njega uključite u telefon da bi se mikrofoni ti povezali. I onda kada snimate to prosto ne izgleda nešto previše, da prosto smeta ili nešto, da prosto da nije neka buđa ili nešto. To je u principu to. To je kod svakih mikrofona. Doduše, nije kod ovih drugih nekih aparata koje koristimo. To je u principu bilo to za početak. Eto, oni sad stoje prosto za neku rezervu, ali eto, tu su. Sljedeće što smo mi kupili jeste, mislim da ima video o tome, mi smo kupili za telefon, pošto smo koristili samo telefon. Ovo je Osmo Mobile 7P, to je DJI. Evo, on izgleda ovako. U ovoj kesici ovde dođe. I on je super što može da stoji. Znači, stoji. To je super kad, na primjer, hoćete da stavite nešto pa da se snimate direktno ili kod njega je, sad ću vam pokazati, telefon se stavi ovde, telefon se stavi tu, onda se mikrofoni u stvari priključuju ovde, zavisi koji telefon imate, oni dolaze i za iPhone i za Android. I sad, mislim, sad je meni on nakrivo stavljen, ali kada se uključi, on tako ne pravi problem dok snimate, da li sad snimate uspravno za short ili
snimate za, ja mislim da će, evo ga. Znači, on u principu tako snima, ali ono što se meni svidjelo kod njega je to što ima ovaj selfie stick i onda kada se snima, onda je mnogo lakše. Mada, koristili smo ga, nije da nismo, ali više je, na primjer, da nije za radnje, prosto nekako vidi se odmah da koristite nešto, da snimate baš konkretno nešto kada je telefon u pitanju. Tako da mislim da je više onako, na primjer, za neko vlogovanje kada šetate sami, kada ste na polju, možda u nekoj prirodi, možda je mnogo lakše i pogotovo što možete da ga stavite negde i eto da vam, eto sad se, dobro, sad ne znam da ga podesim, već sam i zaboravila. Ali u principu što je super isto kod njega, može da vas prati i ako se, na primjer, ne znam, pomerate ili da pokazate neke proizvode, on je baš super. Eto, to je što se toga tiče. Ja ću vam ostaviti u opisu profila, mislim, doduše mi smo, njega ima isto na Amazonu, Best Buyu, svi koji su ovde, mada ima, ja mislim, svuda da se uzme ovaj DJI. Da, ovo može i da se skine, da bude lakše i to je u principu to. Nije nešto težak za rukovanje, brzo se nauči. Tako da to je bila kao sljedeća stavka koju smo mi uzeli, ali opet se meni nije svidjela slika. Ja sam htjela nešto malo bolje, jer ja zaista volim da editujem videe. To je ono što je nekako meni, ne mogu da kažem hobi, mnogo volim to da radim. I samouka sam, nisam nigde sad išla na neki kurs ili tako nešto, prosto mi se to jako dopada. Možda mi to, kažem, malo u krvi na drugu stranu, što se kaže, moj otac je bio ton majstor za muziku, a ja nekako više za fotografiju i za video. To mi se zaista dopada. Tako da sam sve ono što sam radila sam sama sam učila, da li preko YouTube-a ili preko Instagrama, da vam kažem. Tako da sve to što vidite, to je sve ono sam sama naučila. I kažem, htjela sam da vidim nešto da probamo da kupimo da bude malo bolje i da ne bude previše veliko kao telefon. I onda smo uzeli DJI. To sad možete da vidite, ja sam to snimala pošto trenutno snimam sa njega. Tako da to smo uzeli, on bukvalno je mali, staje u ruku, jako je neprimetan i super je zgodan za rukovanje. Da li želite da snimate napred ka sebi, da stisnete, da se kamera okrene, da li želite da snimate uspravno, horizontalno. Tako da meni on se jako dopada. Sad je izašla i nova verzija. Ima par nekih novih stavki, kao više tih nekih opcija, ali ono što sam tek vidjela da taj DJI Osmo 4 Pro, to je već ozbiljna priča, tako da on verujem da će da bude jako skup, ali to možda za jednu godinu, dve, ne znam, vidjet ćemo. Tako da on mi se jako dopada, on ima memorijsku karticu u sebi i sad kako da ja editujem videe, pošto ako koristite telefon, vi možete da koristite aplikaciju za editovanje koju mi trenutno koristimo je CapCut. Da downloadujete na telefon, neko voli to, neko voli neke druge programe koji su, ne znam, isto tako besplatni. Prvi naš video je bio, nije bila plaćena verzija CapCut, pa se vidi sa strane i svašta nešto, ali posle sam ja tu aplikaciju platila mesečno. I to je tako bilo. Snimamo sa telefonom, onda editujem direktno na telefonu, onda na telefonu direktno ubacujem video i to je u principu to. Nije neka velika komplikacija. Ako imate telefon, eventualno slušalice i vi možete prosto da počnete da vlogujete i da snimate neki sadržaj. Onda, kažem, kupili smo taj DJI Osmo Pocket 3, kako se već zove. On dolazi ovako, isto ima kao tu zaštitnu, mislim da smo to pokazivali, dolazi sa tom nekom kao, tim nekim lenses, da bude kao možda šira slika, da prosto gledaoci vide nekako da im je prosto to
bolje, lepše, nekako vizuelnije, ne znam kako da objasnim. I on je dolazio sa jednim ovim mikrofonom i mi smo dokupili još jedan. Da, mi smo dokupili još jedan mikrofon da bismo prosto imali ja i Marko 2 komada ista i oni mnogo više drže bateriju i prosto meni se ono dopadaju, ali smo pre toga kupili uz telefon, to su ove mali DJI koji je isto sasvim ok i on isto može da bude ok sa tom kamerom Pocket 3, tako da oni su isto sasvim ok. Mi smo, pošto smo dobili ovo iz njega, rekao ajde da okupimo da imamo prosto eto kao neku rezervu. Tako da to je što se toga tiče. DJI isto ima tako, ne znam, da može da stoji. Imate neke kamere, sad ne znam da su mi tamo baterije, su mi ostale tamo. To je ono što mi se sviđa kod njega. Ja sam, na primjer, ovo dokupila na Amazonu. Ovo je stvarno super stvar, jer ima magnet i onda ja to mogu da koristim i u kolima ili, na primjer, sada sam na polju i ne znam, vidim banderu ili, na primjer, sam u prodavnici, to sam koristila isto dok sam snimala videe. U prodavnici sam i uglavnom su metalne police u prodavnicama i ja posle njega stavim samo u ovaj mehanizam, zakačim ga i pošto ovde je magnet, ja njega zakačim i on meni stoji kao pomagač. Znači, kada snimam sama, ja njega zakačim i on mene snima, prati me dok pričam ili nešto hoću da radim, tako da on je super i uopšte nije bio mnogo skup. Postoji za njega isto neke, mogu da ga zakačim, da kupim te neke dodatne, možda ga vežem, na primjer, za auto. Ja u kolima imam još jedan koji je baš za njega, da mi drži kameru dok snimam. Tako da sam sve te neke male, kako se kaže, accessories, te dodatke kupovala preko Amazona, što mislila sam da mi eto možda znači, tako da to je to. Ovo je, na primjer, isto jedan interesantna stvar kada koristite kao, na primjer, sad ovo što je za ovu kameru, ovo je super za telefon, znači možete da zakačite to tu i onda zakačite, uglavnom je za staklo ili za ogledalo ili tako nešto. Ili, na primjer, može da bude čak i na staklo u prodavnici od zamrzivača, onih frižidera. Tako da je to super, ili u kolima. Tako da to je nešto bilo, ne znam, $2. Šta bih vam još pokazala što mi koristimo? Znači, imam te neke sve ona svetla. Imam ih još. Mislim, kao da telefon može da stane. Njega smo koristili uglavnom kada radimo live-ove. To je ono što mi je bilo potrebno. Pa sam onda posle kupila ali to su sve bile dolarama fazon. Znači, što jeftinije moguće. I onda ovde zakačimo telefon i to tako stoji ispred nas i to mi je onako super. Pošto live-ovi ne mogu da se rade sa ovog Pocketa 3 DJI-a. Mislim, mogu, ali kamera se jako brzo zagreje i nema potrebe. Mislim, telefon može da služi svrsi, što se tiče live-ova. Tako da, to je u principu to. Ima neke bez veze stvari koje sam ja uzela, a ni ne treba. To je kao prosto da bude, ne znam, bolje neko svetlo. Nisam ga ni koristila, iskreno vam kažem, to je isto nešto bilo džabe. Tako da to je što se tiče opipljive opreme. Da, i uzeli smo laptop, bolji laptop koji ima više memorije i tako dalje i morali smo da uzmemo tu memorijsku karticu za ovu kameru. I da, još jedno svetlo. To ću sad da vam pokažem, pošto trenutno mi je svetlo to upaljeno, a kamera me snima. Tako da sam ja to snimila telefonom, pa ću da stavim to da vidite. Znači, ovo svetlo mi se mnogo više sviđa nego ova mala svetla, koja su ovako kao rings. Jer kada njih upalite, pogotovo, ne znam, Marko ima naočare, ja imam naočare, i onda kada njih ovako uperite, onda vam se vide ona zeleni oni krugovi po naočarima ili ne znam, na primjer, da imate neke slike pozadi iza sebe koji imaju staklo,
onda bi se sve to odsijavalo. I onda smo kupila sam ovo svetlo koje je bilo najjeftinije jer sam baš onako tražila na Amazonu i ono mi je baš onako super, mekano je, jako je svetlo, dolazi silica uz njega i eto, on, na primjer, stoji tu negde iznad nas, da prosto ima neko normalno neku svetlu senku. U principu bi trebalo uvijek da gori nešto, neko blago svetlo negde dole ispod, to bi onako bilo malo profesionalnije, ali i ne mora. Tako da, to je u principu to. Da, nema ništa specijalno, to su sve neke stvari. Sjetila sam se još nečega što sam uzela, to moram da vam pokažem, meni to su super interesantno. Evo ovako. Ovo sam našla u knjižari, gde su knjige o raznih nekih stvari. Ima, tamo smo kupili čak i Uršu neku igračku i svašta nešto. I ovo mi je bilo skroz interesantno. Znači, mali mikrofon koji, eto, na primjer, da sam sad negde napolju i da nemam ove moje mikrofone sa sobom, ja bih stavila, znači, uključila bi ga u telefon i on mi uglavnom stoji u torbi. Znači, za njega mi ne treba nikakva baterija, za ništa prosto. Ali je on samo bio za Android, mislim, ili možda sam ja bacila onaj drugi deo za iPhone, nemam pojma. Tako da njega sam uzela u Indigo knjižari, ovde, tako da je baš onako super interesantno. Tako da ako trebam nešto brzo da snimam, imam telefon, nemam kamere, nemam mikrofon, nemam ništa, ovo je onako baš super zgodna stvar. Nije neki zvuk, nešto, ali eto, koristila sam ga, bio mi u torbi kada sam bila u bolnici. I rekao, ajde, pošto je duvao i vetar i sve, rekao, ajde, priključit ću. Ja sam ga onako držala čisto da ga ne vidite. Ovako sam nešto držala ispred, ali baš mi je onako interesantan. Sad, preći ću na neke stvari koje, eto, mi koristimo, ali sve ovo nije neophodno. Znači, ja ću da se vratim opet na početak videa gde sam rekla da vam je dovoljan samo jedan telefon i da vam je dovoljan, znači, ovi neki jeftini mikrofon ili možda čak i ovo, znači, prosto. I eto, možda ovo. Znači, to je ono što bi možda moglo neke opreme da koristite za sam početak. Ali eto, mi smo, eto, možda malo, ja onako preterujem u ovom mom hobiju, ne znam. Tako da, od programa šta koristim ja, a to je taj CapCut. CapCut mi plaćamo za to editovanje videa, da mogu da isečem nešto, da ubacim nešto, da, ne znam, ubacim sad, na primjer, ovako ovdje subscribe ili, ne znam, da uzmete da lajkujete ili da komentarišete ovaj video. Znači, sve te neke stvari ja to mogu da uradim u tom CapCutu, da ubacim neku muziku, kao što sam i napravila neke muzičke numere. Te muzičke numere su uglavnom neki tekst koji je na moju ideju i onda muzika je iz aplikacije koja se zove Suno AI. Tako da tu pravim moju muziku, tu aplikaciju morate da platite. A ako je plaćate, znači vi po meni najbolje da platite aplikaciju na mjesec dana i lepo da se izrazim ovako, izrokate nekoliko pesama i sljedeći mjesec ne platite više. Znači postoji ta varijanta, tako da to je to što se toga tiče. Također sam koristila aplikaciju koja se zove Epidemic Sound. Ona je jako dobra za te vuš, muš, bum, tras, te neke sound effects ili možda za neku muziku koja je u pozadini. I onda kada plaćate tu aplikaciju, samim tim kao YouTube kreator povezujete ta dva, mislim, vaš kanal i to, i onda možete da koristite, uopšte ne morate da stavljate ni u opis da koristite muziku, ni koja je muzika, ni apsolutno ništa. Tako da ako vi to plaćate, on to YouTube prepoznaje i mi možete da stavite šta god vam padne na pamet. Tako da on je jako dobar za te neke kao muziku u pozadini. Tako da isto također može da se uzme, da se iskoristi, da downloadujete nešto što ćete prosto stalno da koristite i prosto sljedeći mjesec ne platite i to je to.
alarm. Onda, znači rekla sam da koristim Canvu. Pošto ko zna o aplikaciji Canva, zna da tu možete da koristite i za dokumenta, da ne znam, napišete nešto, da meni to je zgodno i za posao, da pravim neke šeme i svašta nešto, tako da ja njega isto koristim. Kažem, to nije obavezno, ko zna da radi u Canvi. U toj Canvi postoje isto ti thumbnailovi, takođe i u CapCutu postoji ti thumbnailovi, sve postoji da možete tu da pravite. Onda, šta je još? CapCut, Epidemic Sound, AI Suno, Canva, to je u principu to. Svi mi koristimo pomalo taj ChatGPT za, eto, prosto da vidimo da li ide u dobrom smjeru ili ne to što radimo, da potražimo neke informacije, prosto da bi znali da vam tačno iznosimo nešto što ovo govorimo. Tako da to je što se toga tiče. Što se tiče, na primjer, ove majice ili što se, na primjer, tiče, ne znam, ove moje maske, imamo i čak i neke nalepnice, a takođe imam i ovako ove vizit karte, gde pozadi isto imam ovaj QR kod. To sam sve napravila na Temu, tako da ove majice su pamučne, doduše nisu stigle iz Azije, nego je čak iz neke lokalne prodavnice odavde, iako su brzo stigle. Tako da, to je ovo što kada koristim ovo, obično imam nekoliko komada kod sebe u novčaniku i ne znam, sad, na primjer, da smo u nekoj prodavnici, ne znam, ili neki ljudi vide da snimamo ili onda kao jao, stvarno, šta, kako, ja lepo, izvolite, i onda mogu direktno da nađu naš kanal. Mislim, zgodno je, nije uopšte bilo skupo. To je ono što možda preporučujem kada radite svoj YouTube kanal, da nešto prosto imate kao neku reklamu. I to je u principu to. Ne znam da li vam je bilo ovo zanimljivo, možda mnogima nije, možda mnogima ovako nekako strano sve ovo što pričam, ali eto, na primjer, ako imate neka pitanja, rado ću vam odgovoriti sve u komentarima, jer se zaista trudim da svakome odgovaram na komentar. Tako da, slobodno mi pitajte, možda sam nešto čak i propustila. Što se tiče YouTube kanala, mi smo počeli da snimamo, ja uvijek ću da kažem to, nekako ko je bio glavni krivac, a sad je to koleginica i dobra prijateljica Milica, život u Kanadi iz ženskog ugla. Oni su počeli da snimaju, ja sam videla neki njen video, onda sam pokazala Marku, jer ako zašto ne bismo mi počeli da snimamo prosto nekako iz našeg ugla, ali nismo nazvali kanal tako, nego smo, svako ima svoju priču i pojavljuju se naravno i novi kanali. Ima kanal koji se zove Tetka iz Kanade, ima Život u Severnoj Americi, oni su tek jako počeli i zaista se nadam da će da probaju da što više i duže snimaju. Tako da svako ima neku svoju priču. Naša priča je to što imamo 4 dece, dete sa autizmom koji nije verbalan, imamo psa zbog njega, naš posao, svaka situacija porodica iz svakog drugog dela Kanade je drugačija i ono kao zašto da ne, da prosto pokažemo i naš ugao. I onda smo se prosto ja i Milica konektovali i počeli da budemo i prijatelji. Tako da, kažem, svako ima svoju priču i zašto ne bi, eto, iskoristili i to. Ja nisam znala kako YouTube funkcioniše, iskreno, kao što sam rekla, sve sam sama gledala, učila, učila, nadograđivala se sama, tako da, eto, to sve što vidite u principu je, što se tiče editovanja, mojih ruku delo. Samo treba uvek Marka da nagovorim, ajmo mi ćemo malo da snimamo, tako da on je uvek je umoran i to je vrlo, sa razlogom je umoran, tako da se nadam da će i on uskoro početi malo da snima više, da, eto, obaveze su
i velika je odgovornost. Znači, ako ćete da snimate, evo to ja kažem iz sopstvenog iskustva, mi, pošto imamo jako puno obaveza, jako je veliki zalogaj ako planirate da radite YouTube, zato što je to zaista posao. Ne mogu da kažem da je hobi, hobi je ovo nešto, ovo što ja radim, to je ono kao neka ljubav, ali kao posao je jako zahtevan, oduzima zaista puno vremena. Zarada za sada kod nas uopšte nije na prvom mestu, zato što to što ja zaradim, ja to platim na aplikacije i to je u principu to. Možda, eto, Disney za Uroša i to je to. Znači, nemamo još uvek neku zaradu, ali još uvek je to i ljubav prema videu, a i na neki način i posao. Tako da, krenuli smo da, eto, prosto radim ja kao neki dodatni posao, jer ja radim kao resident manager, radim i u školi, doduše sad sam malo pauzirala, ali radim i u školi i radim ovo. Da kažem da sam uhvatila na sebe 3 posla koji daju zaradu, a moj glavni posao je da bude mama. Tako da, jako ima puno da se radi i izuskuje zaista dosta vremena, tako da ko god se upusti u ovo i da proba, vidjet će da to zaista treba vreme, treba da se odvoji vreme, planiranje. Vi ste izbacili video u ponedeljak, odnosno već u utorak vi morate da snimate za sredu. Znači, to je, neki kanali to rade mnogo drugačije, na primjer koji imaju mnogo više vremena, oni snime unapred zaista dosta puno i onda je to samim tim malo lakše, prosto na vreme i na sve, ali eto, to je u principu to. A kažem, ako imate neka pitanja, slobodno nam postavite. Rado ću napraviti čak i drugi video ako bude bilo zaista dosta pitanja, pa napravit ću i novi video sa vašim odgovorima. To je sa vašim pitanjima, mojim odgovorima. Nadam se da nisam bila previše zbunjujuća, pošto vidjet ćete da je ovaj video skroz u komadu. Znači, malo to nekih ima pauza jer sam morala da se javim na telefon, otvorim vrata i tako dalje, ali u principu je onako što ja kažem u komadu, jer onda mnogo manje imam da editujem. Tako da, eto, hvala što ste tu uz nas. Ako niste vidjeli, eto, naš kanal, imate zaista za sad dosta videa da nas upoznate i bit će zaista tu još dosta videa i novih avantura. Tako da, eto, like, share and subscribe, jer vam je besplatno. Hvala što ste ostali do kraja ovog videa i do sljedećeg puta. Vidimo se. Ćao! Srpski koreni, Canadian life, like, share, subscribe.